Стари планете в радите. Гаджини люди кроз прозор. Оля, да дори за главу! Псовани люди кроз прозор. Ало! Ало, мамо ти је! Ено ми мамо, јебут! Zazanje ljudi preko telefona. Halo, jel tu pizzerija Čao? Aha, dali ste mi jednu porciju govana. Nemojte nikada zvati taksi bez veze na vašu adresu. Alo, dobro dan, imaš li jedno vozilo u kom džupičku materiju? Evo tu ispred moje zgrade. Hvala, doviđenja. Nikad ne otvarajte neznancima. Ko je? Ej, gdje ćemo, polčino? Tako, u sve od ove epizode. Sljedeće nedelje izbacujemo još jedan sličan klip. Ćao!